Pozdrav moje drage mine, dobrodošli u još jedan video My Makeup Collection. Danas sam hiper, super, truper raspoložena i jako sam srećna i zahvalna zbog toga, zato što se to ne dešava svaki dan kad treba da snimam, a ja želim da snimam, a osjećam se loše ili nešto se desi i onda hoću da plačem i da ono eksplodiram, ali danas sam hiper srećna. Tako da, to su neka moja mala zadovoljstva, moram to da širim s vama. Uglavnom, ovo su svi moji balzami, kao što možete da vidite, znači svi balzami za usne i balzamasti ruževi, zato što u moje glavi je to jedna te ista stvar. Znači, balzamasti ruž, labelo, balzam, tubica, onaj mali pot, sve je to meni jedna te ista stvar, ulje za usne, sve to spada ovim u jednu kategoriju i ja to držim ovdje u fioci u ovoj predivnoj GHD kutiji koju obožavam, imam je već godinama, znači od kada sam kupila ovu peglu i toliko, znači ja sam sve, i poklopac je nestao, uopšte ne znam gdje je poklopac, ali ne mogu da se odlepim od ove kutije jer toliko mi je lepa, toliko su mi divna ova perja, šta je ovo već, obožavam ovu kutiju. Tako da, eto, ovako to otprilike sve izgleda, sad ću mi to sve da sortiramo i da vam pokažem, ali pre nego što krenemo, na noktima imam lak koji nisam uzela, wait. Evo ga, u pitanju je, znači, Nelver Pro, samo da vidim, oh my god, Divine Lime. Evo ga, predivno, će vidi kako je lep. To je onako kao neki topper, nalazi mi se u Project Polishu, tako da, evo ovako izgleda. Tako da ako vam se dopada, to vam je to. Ovo sam kupila pre 150.000 milijardi godina, ne imam pojma da li ovo što postoji, da li Avon ovo što ovo pravi ili ne, nemam pojma. Tako da to je to, možemo da krenemo. Ok, prva stvar jeste ovaj Velnea Young Lip Balm Pink Shine. Feel confident with argan oil and vitamin E. Ovo sam dobila kad sam pazarila u Lili, pa je bila neka promocija, nemam pojma šta i kako, uglavnom su mi ispakovali ovaj. I imam još jedan, dala sam i sestri, evo ga, još jedan je što sam skinula ovo. Ne znam ušte zašto sam to uradila, pošto ga nijednom nisam još iskoristila. Uglavnom izgleda ovako slatko, evo pakovanje, jako mi je ova tubica pre cute. Tako da, eto, to je to. Zatim, ubacujem ovdje u kutiju. Zatim, još Velnea, ovo je Pro & Shine Lip Balm. Ne znam, nisam ovo probala. Uopšte ne znam kakvi su ovi njihovi. Sa vitaminom E, rosberry seed, oil, avokado i shea butter. Izgleda ovako, ne znam, ali ovo je bilo novo. Izašlo i htjela sam da probam. Zajedno i sa ovim. Mada mislim da je neko od vas napisao u komentarima da je bullshit i da je totalna šitara. I ovi da ste se razočarali, ne znam, stvarno ne znam, nisam ovi te njihove nikad probala. E da, imam i ovaj čokoladni, mislim di ja ono krmača, ja čim vidim nešto da je čokolada, to mora odmah da se isproba. Oh my god, znači, ne znam, čim nešto mi reši na vanilu, čokoladu i kokos, to ja jednostavno moram probati. Tako da, to je to. Zatim, sljedeći jeste ovaj Bioten, također nikad nisam njihove probala, ne znam. Evo ga, izgleda ovako, freshen up my lips, šta kaže, Kering Lip Balm, UV Filters, Watermelon, e da, Watermelon, zato sam ja kupila, zbog Watermelon, Lubaja. Zatim, ovo je peeling i mislim da imam jedan ovako otvoren, jeste, evo ga ovdje, znači u pitanju je Evelyn, izgleda, nešto se skotrljalo, izgleda ovako. Jako je slatko ovo pakovanje, jako mi se sviđa što je tako nekako pinkasto i kremkasto i ne znam, ja volim takve stvari. Šta piše ovdje? Peeling, bla bla bla, ne razumijem poljski. Lip Therapy Professional. Gentle Exfoliating Lip Scrub, aha, sa bademovim uljem. Dobro, i ovako izgleda kad otvoriš, onako skroz je onako rapavo, vidi. Ali mislim da to nije, nije ne znam kako snažno. Mislim da je okej. Jako lijepo miriše, by the way. To je to. Zatim, sljedeći je Carmex Vanilla. Ovo sam kupila pre neki dan kad sam vidjela da je izašla u Lili. Odmah sam poručila zato što mi je pre cute ovaj vanila. I u stvari kupila sam jedan takav, evo ga, ovaj od Nara. Daj, prestani da se kotrljaš. Evo ga. Gdje smo? Znači već imam ovaj od Nara i baš sam ga dosta koristila. Ono što mogu da vam kažem za ove jeste da su stvarno
stvarno su kvalitetni, znači super je ovaj Carmex, podsjeća me na onaj recimo plavi od Nivea, znači onaj onako original balzam koji je hiper mastan, hiper gust, hiper hidratantan, sve što ja najviše volim, ali ubio me ovo pakovanje, ne znam zašto, tako mi je malo i ne znam, vidi ovo, tako sve se ovdje, vidiš kako sa strane pa se sve onako balavi i hvata. Mislim, ne kažem, i taj Nivea posle nekog vremena, ako ne paziš, polomi se, jer je formula je hiper takva kakva je mekana i to sve to, mislim, i očekuješ. Čak i od balzamastih ruževa dešavi se takve stvari ako je ruž pre mekan. Ali, ne znam, nekako tako me, ovo malo mi je nekako pakovanje, ne znam, možda nisam navikla. Ja vidim, nisam ne vidjela, ima SPF 15. Odlično. Uglavnom, to, vanila. I to je, da, imam još jedan Carmex, ovaj, ovo je Sherry, da. Caco, nešto. Caco, mama! Uglavnom, pričali smo za ovaj Sherry, ovaj mi se sviđa, sviđa mi se i miris i sviđa mi se i formula, stvarno je brutalan, brutalan. Jako volim to sve što Sherry za usne, predivnoća. Zatim imamo ovaj Nuxov, ovo je stvarno predivno, ali ovo ja sam vam rekla još prvi put kad sam vam objašnjavala moje utiske o ovom proizvodu, ovo je stvarno predivno, stvarno je kvalitetno i stvarno tih 1000 dinara koje daš za ovo se isplati. Ali ovo nije balzam koji ćeš ti da staviš na prstić pa u toku dana da namažeš pa da ideš tako u grad, znači dobiješ žvale, razumeš, i dobit ćeš onako rezance i dobit ćeš neke kuglice po ustima kao da zimno, znači kod da ti nešto fali. Zašto? Zato što je ovo po mom nekom mišljenju, ovo je više pakovanje za usne, mislim pakovanje, ono kao maska za usne koju staviš uveče, razumeš, i onda ono kao zaspeš i ono ti balaviš i to, mislim, niko te ne vidi, tako da onda to uradi svoje u toku noći, jako je gusto, onako tik, ne, mislim, nije ovo dnevna varijanta, definitivno, znači to imajte na umu, ali je stvarno superiška, predivno je, prekvalitetno, odlična stvar, definitivno bi kupila opet. Zatim imamo ovaj Vegan Skids, ovo sam nedavno kupila, pokazala sam vam, ja lično, to sam vam rekla, nisam neki ljubitelj tih tako što umačeš prste, to ja mrzim, pošto pre svega imam i nokte, a i nekako i da nemam nokte, razumeš, totalno mi ono, ne volim da guram prste nigde, jednostavno ne volim, i ne znam, to mi je jedino ono kao, inače ovaj uopšte ne miriši, grozan moj miris, to jest nema ga, ne znam, nisam ga još probala, ali napisali ste mi u komentarima da imate odlične utiske s ovim, tako da my hopes are high. Zatim imamo Eucerin, ovo mislim da nisam probala, ili jesam, ne mogu da se setim, ne mogu da vam kažem utiske za ovo zato što sam zaboravila, možda ako sam ga jednom dva puta, ne znam. Stvarno, za ovo ne računajte. Ne znam. Za razliku od ovog, ovo je predivno. Mislim da sam ovo platila negde oko, joj, neću sad da odvalim, ali manje od 1000 dinara, ali bilo je onako dosta skupo. Možda 900 dinara. Ne znam, tako nešto. Ali je brutalno. Ovo je Veleda Skin Food. Znate da obožavam ovaj balzam za telo. Obožavam za onu kao univerzalnu kremu, kremu za lice, predivna je, ovo namažeš i preko noći dobiješ nove usne, znači stvarno je intenziv, baš kao što kaže, predivno, ovo je apsolutno zeleno svetlo, stvarno mi je odlična stvar, baš dobar balzam. Zatim imamo NYX, ovo je, dobro, ajde, nećemo ta ulje još, Labellino, ovo je, ne znam, mislim klasika, klasika, ovo sam sigurno da ste probali, volim, sviđa mi se i ova, više mi se sviđa ovaj fazon nego onaj klasični Labello u onom njihovom klasičnom pakovanju, ne znam koji mi je lepši, mislim da mi je ovaj u stvari najlepši, ovaj zlatni, po mom nekom, kako se meni sviđa, ovo sam, znači, baš sam dosta koristila, obožavam, kako je lep, predivanje, mislim da je ovaj, ne piše ovdje, ali mislim da ima neki kokos ili neku vanilu, zato se nije onako snažan miris, ne mogu da provolim do kraja, ali nešto na taj fazon. I naravno imam ljubičasti, ljubičasti onako šta znam, najviše sam ga iskoristila. Prvo sam ovaj krenula da trošim zato što mi se najmanje svidio.
Ove, i onda vidiš na kraju je tako ispalo da je do kraja skoro. Ali ove, jako mi je taj miris onako nekako kiseo. Ta neka rozberi šta je, nemam pojma, tako da ove, ove mi se najviše sviđa. Najlepše mi je ove. Ali odlična je formula. Mislim da koliko košta ovo čudo? Negde oko 600 dinara. Nešto na taj fazan, 400, 500, 600 dinara. Nešto, mislim da, da se isplati. Stvarno su odlični i super je to pakovanje. E da, inače pakovanje je jako dobro. Nemaš ono da ti se kao nešto, da znaš ono na pola. Bravo vina. Dobro je pakovanje, samo sam ja smotana. Ove, nemaš onako na pola pa da ti se u torbi odvrne pa da ono, jel? Tako da to je isto jedan veliki plus. Zatim imamo ovo. Ovo je totalni bullshit. 01 Shine Bright Like a Diamond. Ovo je essence, balzam za usne, ali formula je katastrofa. Formula je nikakva. Isušila se u roku od mjesec dana, bukvalno. Ali je pakovan je toliko cute. Vidi ovo. Znači, ja ne mogu. Kad je nešto tako pruvino, ja ne mogu. It's my life. I plus, čekaj sad imam... Vidi, da li ti vidiš taj gliter u ovom strancetu? Jer vidite gliter unutra u, u ovom... Pila sam kafu pa mi drhte ruke, sorry. Vidi ovo. Malo se tek... Evo ga, sad se vidi. Vidi ovo, predivno. Preslatko je pakovanje, stvarno ne mogu da mu odolim. Vidi. Jur, ruke kao... Jebote. Uglavnom, to je to što se tiče esensa. Tako da ono. Zatim, ovo je odlična stvar. Ovo je Prime & Prep Lipstick Base sa vitaminom E. Ja sam ovo koristila, naravno, kao balzam. Ovo je Golden Rosa. Ovo je stvarno ok stvar. Ja nisam se nadala da... Da vidi koliko mi još ostaje ovako malo. Nisam se nadala uopšte od Golden Rosa da to bude tako nešto spektakularno. Skroz je providno. Onako je kao... Mislim, stvarno je primer. Nema onako onu ulje, nema onako onu hidrataciju, nema... E da, podsjeća me na ovo. To hoću da kažem. Di je? Ovaj Nuxo. Na taj fazon je. Samo što je ovaj Nux još onako thicker, još je onako deblji sloj i šta znam. Tako da ovaj, to je to. Zatim... zatim imamo ovo... E da, ja vidi ovaj Beauty Made Easy. Ja, kad sam još... Jebote, kad je ovo bilo 2016. nešto na taj fazon. Ovi, kad se ovo prvi put pojavilo. Ili... 2016. Nemam pojma. Uglavnom, ovo sam odmah bila kupila i oduševila sam se i ovaj, rekla sam koliko su brutalno dobri, stvarno. Ovo ja mislim da je neka nemačka firma. U pitanju ne znam. Nisam sigurna, ali je odličan. Jo, kako lepo miriše, predivno. Ima i rozi, ima neki ciklama, ne znam da li ih još uvek ima, ili mislim da bi trebalo da ima. Super su, stvarno odlični, bukvalno identični kao ovaj Labello, isti je taj fazon. Zatim imamo još jedan Labello, ovo je u pitanju Golden Rose. Moram da ono, odam poštu, ili kako već, za Golden Rose i za pakovanje ovih malih jajašca i ovih sve, znači kad ih vidim onako na gomili, onim pastelnim bojama sve bih kupila. Bukvalno su predobre pakovanje, predobro i onako lijepo zaključa, imaš taj ono ovaj moment, ultra mi se sviđa. Ali je formula, znači, onako... Ima neku blagu, mislim, ne vjerujem da će se to vidjeti. Blagu, narandžastu tintu ti ostavlja, nisam stvarno oduševljena formulom. Meni je to previše suvo za moj neki ukus, ali pakovanja su im pre cute. Zatim imamo Labello. Ovo je, ovo sam uzela da probam čim se pojavilo. Ima u više tih boja i šta ja znam. Ljudi moji, nemojte okupovati. Ovo je... ne. Dosta sam ga potrošila zato što sam bila uporna. Ovo sam, kad sam bila bolesna, onda sam stalno ovaj stavila da me malo uveseli. To je taj kao tinted balm. Znači ima u sebi tu neku tintu, nežna i šta ja znam, ali problem kod ovih ovako stikova jeste to što se oni obično na usnama posle nekog vremena, dobro, ovaj se još nije počeo sušiti, ali vidim već da ima taj na taj fazon ide, to bude onako jako, ne znam, kao kredu da si stavio na usta.
ne znam, možda neka nude boja ili tako nešto, možda ne ovako nešto narandžasto, da ovo nije, ne znam sad kako, snaža neka narandžasta boja, vidi. Ali bude onako kredasto, ne znam, ne sviđa mi se. Nisam ono 100%, ne mogu da vam to preporučim. Zatim što se tiče ulja za usne, imam ovaj predivni i klik, tu smo opet. Imam ovaj predivni luxury oil od Catrice-a, ovo sam dobila od Ivana još pre 100 godina, imala sam više tih i skoro sam sve potrošila, odlični su, obožavam ih, ali mislim da ovo nema kod nas da se kupi. Zatim imamo NYX-ovo ulje, ovo je This is Everything Lip Oil, obožavam, prelepo, ali za razliku od ovog malo pre Catrice-a koji je urađen mnogo kvalitetnije, u smislu formula je mnogo kvalitetnija, ovo NYX-ovo je kao, baš možeš da osjetiš to ulje. Ti možeš da osjetiš taj ono, znaš ono, taj osjećaj masnog bureha, taj efekat. To je jedino što mi nije, ali ja sam neko ko voli ulje, ja volim hidrataciju, volim to sve, ono, posula bi se gledao pete sa maslinovim uljem i kokosovim uljem i znači, ono, meni to ne smeta, ali mogu da zamislim zašto bi neko, ono, prolupo od tog osjećaja. Tako da to je to. Imam još jedan, daj da vam pokažem razliku. Ovo su novi koji su izašli, što sam kupila od NYX-a. Isto na taj fazon, ali ima plavi, ima ovaj pink i ne znam da li ima još nešto. Samo da vidim da li nešto, pošto ovaj nije imao nikakav ni ukus, ni miris, ni bukvalno ulje. Ne piše ovde. Sheer berry. Ne znam, uglavnom ima boju. Koja je ovako. Od prilike. Znači vidiš, ima nešto kao kad namažeš. Ne osjećam nikakav miris. Ne, slabo, slabo jako. Ne znam, ovo nisam još probala, tako da ne mogu da vam kažem. Još jedno ulje imam, to je ovo od Avona. Ovo ste mogli da vidite kad smo otpakivali Avonov paket. Ovo me totalno podsjeća, znači totalni je dupe. I opet sam zaborala kako zove taj brand. Zato što me strašno podsjeća na Catrice, ali mislim nije Catrice, jel? Fancy šmenci neki, nebitno. Uglavnom, ovaj... Isto tako imaju te bočice i velike ove aplikatore. Ne znam, nisam još probala. Zatim imamo od Avona ovaj Care Hydrating Lip Balm. Još jedno ovo mini, mini mikro pakovanje. Ježim se od toga, večito mi se to gubi i ja uopšte nisam u stanju da koristim to kao svi normalni ljudi. Zatim sve ovo što je ostalo jesu balsami lip balms, ali ono tinted lip balms. Prvi je ovaj predivni, obožavam, vidi kako je slatko ovo pakovanje. Ovdje je bila odvrtna nalepnica i zato je ovako usrano ovdje. Ovo je od Essence-a. Mislim da ovo još uvijek ima na sajtu da se kupi. Essence Winter Dreaming Sheer Lipstick. Imala sam makav pink pa sam ga potrošila. Evo da možete vidjeti koliko je to. To ti je taj, znači, balsam, ali ima malo tinte u sebi. I onda ti to kad ovaj... Mrdaš usnicama, lijevo desno, to je to. Dobiješ tek onako neki. Ali ovaj je dosta taman i zato mi je nekako i čudan i interesantan. Ja volim taj neki fazon da bude onako dosta tamno. Eto. I pakovanje je brutalno. Kažem, imala sam takav rozi, prošle godine sam ga potrošila, bio je, još imao kao neki gliter u sebi, onako zlatni, predivnoća. Zatim imamo ja, ovi su mi stvarno, 1, 2, 3, ovo su mi oni Essence balzamasti ružovi koje sam prošle godine kupila, ja mislim. Ovo je nešto, ja vama ne mogu da objasnim, ovo je predivno, ovo je stvarno što vam od srca, mislim da sam desetku sam potrošila, sam kupila još jednu. Pogledaj ti koliko je ovo divno, ovo je toliko mekano, vidi. Toliko mekano i dobiješ samo od te tinte, vidi kako se sje, dobiješ samo od te tinte, onako your lips but better, znači dobiješ taj neki, tu neku bojicu i taj neki ono kao, znaš ono, nisu tvoje usne, nego onako malo dobiju na intenzitetu, a formula ono, samo da ih onako, da vrliš usne, toliko je predivno, to je desetka, sljedeći je 11 i on je ovako. Znači, malo nahladnije ide. Nude. Sve su tako te prelepe nude varijante. Ne znam. Čekaj da vam ovako prikažem bliže. Vidi ovo. Predivno.
Tu sljedeća je broj 12. Ovo stvarno mi ne... I, znači, onako kao mala neka beri bojica, vidi. Prelepo, prelepo, prenežno. Ako ste mina koja voli nežne te stvari za koje ti ne treba olovka, ne treba ti da se ono nešto frustriraš, ja hoće ispasti jer neće, ili šta će, jer mi curi, ili ne. Ovo je definitivno formula za vas. I hiper, hiper su odradili kvalitetnu varijantu, zato što nisu recimo kao ovi Maybelline, Dunja, ne znam, zaboravim frizer. Dunja Maybelline, koji su stvarno bukvalno živi burek. Ovo je urađeno baš onako, znači ima dovoljno hidratacije, ali neće ti curiti, dovoljno ima pigmenta. Odlični. I ove, cena je brutalna. Zatim imamo ove Dunjine. Za ovo sam napravila video, to možete vidjeti. Znači imamo ovaj crveni. Imamo Maybelline, samo da vidim, 55. Taupe Seduction. Ovo je bio moj favorit, ako se sećam. Dobro. Vidi ga. Dalje, broj 50. Baddest Beige. Ovo isto bio interesantan. Ali ovo definitivno, znači stvarno, curi, bukvalno, živ burek. Burek, bureke. I imamo 130. Ovo je Shine Brilliant Spicy Sangria. Ovo je kao neki tamni. Ja nisam neki favorit tih tamnih, recimo ova crvena i ova, zato što su to tamne boje koje, mislim, iako je to tinted balm, ipak je to, vidiš, i onda to curi, znaš, i ono, nije ti baš sve jedno. Tako da te ne bi baš preporučila, ono, 100%. Zatim imamo Sheer & Shine broj 12. Ovo je predivnoća, ne pink fantazija. Vidi kako je nežna, gledaj. Prelepa, prelepa pink. Ovo je bojica, obožavam te Essence ružave, obožavam. Ovo ne znam ko je ovo. Aha, Sheer & Shine kolekcija. Možete se ne sjećam, ovo vidiš kako je pukao mi ovaj. Ne sjećam se ovo. Zatim, ja, ovo je obožavam. Ovo je Essence Instacare Lipstick. Ovo sam vam hvalila i u favoritima. Jao, koliko je ovo dobro. Ali ja uopšte ne vidim ove na sajtu. Na Lili sajtu, ja ne znam, mislim, zašto. Ovo je toliko dobro i nijanse i formula, gledaj ovo. Prelepo je, vidi. Tek malo dobiješ taj, fantastično izgleda, fantastično. Jako dobro miriše, formula, sve. Zatim, ja, ali čekaj, zar ja nisam imala još ovih? Ja ne mogu da verujem da je ovo jedini. Pazi sad kad budemo ružave i naći ću 100% negdje. Jer moguće da sam ja potrošila, sve sam imala nekoliko ovih. Znam da sam trošila, ali ne znam da li smo sve potrošili. Pa vjerovatno jesmo, mislim, ne znam. Uglavnom, ovo je Luminous Lips 160 Read Me a Sherry Tale. Evo ovdje piše. Ovo sam vam preporučivala, ja ne znam, 151 miliona puta. Potrošili smo baš dosta ovih. Ovo je video. E, ovako se po mom mišljenju radi ta crvena. Da ima taj, ali da nije ono sad ovako, jel, di je sad? Ovako da je jaka pa da ono, se tripuješ, da li će da iscuri ili ne. Znači, lip balm, tinted lip balm mora imati malu količinu pigmenta da bi stvarno mogao biti balzam, jel? Ovo je također jako osjetljivo, znači moraš da ono tek malo odvrneš. To sve važi za te balzamaste ružave koji su ono, koji su tako osjetljivi. Ne znam da li imam još ovaj, sad sam totalno u nekom tribu. Zatim imam ova dva od NYX-a, ovo su olovke, jednu sam potrošila prošle godine. 705 Bronze, to je ova, gdje ćemo sad da se švrakuljimo. Znači, to jeste olovka, ali je ona toliko mekana i toliko, vidi ovo, znači jako, jako, jako balzamasto. Jako, mislim, ja mislim da se oni iz ovu balzam i baš da je tako ta kolekcija, ne mogu da se, zašto bi piše Jumbo. Jumbo Lip Pencil, tako da ne znam, ali mislim da su se tako prodavali kao balzami. 714 Sable Bronze. Jo, vidi kako je lepa, ova mi se baš dopada. Ova tamnija. Jako divna, delikatna formula. Ove, i kažem, jednu sam već potrošila.
albume. Zatim imamo ovaj čokoladni od, ovo se zove Ice Cocoa. Ovo nije balzam kao da se tako prodavao, ali je toliko nežan i toliko je vidi. Jednostavno morala sam da ga svrstam u ovu kategoriju. Kao neka čokoladno tamna, vidi kako je bojica. A vidiš tako kad vidiš da je sav sa strane, znaš koliko je mekan, znaš koliko je sati. I ovdje imamo tri od Debi. Jedan je broj 16, Atomic Orange. Ovo je bukvalno polomljeno sve koliko se topilo i istopilo. E, na ovima je malo jači pigment nego što bi to trebalo, ali su toliko vidi, ono curili, curi. Tako da... ovo bi trebalo uskoro da potrošim. Sljedeći je broj 12 i zove se Scarlet Temptation. Evo ga. Vidi se da je malo jači pigment. I posljednji ljubičasti, ovaj sam koristila, zove se Purple Vertigo 37. Ovaj sam koristila prošle godine. Evo ga. Tako da to je to, mine. To je to. Da li je bio? Čekaj. Sad nisam, moram samo da vidim ovdje nešto. Ovo znam da su od Avona bili oni hidratantni ruževi. Da, nije. Ovo sam... da, ovo je jako. Vidi kako je pigmentovano. Ovo nisam htjela da ubacim u tu. Zato mi stoji ovdje. Ne, bitno, htjela sam samo da provjerim. Uglavnom, mine, to je to što se tiče svih balzama i ruževa, tinted lip balms, bla, bla, bla. Ja to stvarno sve držim u ovoj te istoj kutiji kategoriji, jer tako ih i koristim i ovaj, u suštini volim takve stvari. Pogotovo u posljednje vrijeme volim tu hidrataciju i volim i kad ima malo tog pigmenta, uživam u ovim, ja sam im držim. Idemo dalje, prelazimo konačno na kategoriju ruževi. Ovo su svi moji ruževi. E sad, ako slučajno neki nisam uspjela da nađem, to je zato što mi neki ostanu u fruškaću, jer tamo imam jednu količinu koja je ostala možda negdje u nekoj tašnji, ali, znači ne mogu da kažem sad 100%, ali nebitno, nećemo njih ni računati ako se zagubio neki. Sve u svemu, ovo je sve što imam sad ovdje što sam našla kod mene. Prvo ćemo, mislim da će tako biti zgodnije, da uradimo prvo ove high end. Ja to držim bukvalno ovako kako sam vam pokazala. Znači, u ove dve šalice držim ove neke koji su mi recimo Jeffree Star, ovi novi od Anastasije, Stila, Kim Kardashian, MAC. Znači, nešto što mi je onako high end i to držim ovdje u ovim. Znači, da mi svi budu pregledni ovi Jeffrijevi, Dose of Colors, bla bla bla. To su ti neki high-end. Ovdje, u ovom su mi favoriti iz drogerije, u ovoj maloj plastičnoj, to mi uvek tu stoji. Ovdje sam stavila ove od NYX-a zato što da mi svi budu na jedno mjesto, jer su to sad noviteti, da tako kažem, nova formula s kojom sam oduševljena i obožavam da koristim. Ovdje je trash, mislim nije trash, nego bukvalno ovaj, ima svega i svačega, imam Revlona, imam NYX, imam Golden Rose mat, ovdje mi stoje svi Debora mat ruževi, imam Kiko i imam Golden Rose olovke koje obožam i ovdje mi se nalazi sve i svašta, uglavnom su ovdje neki od Avona koji su mi ono ostali od moje gigantske kolekcije i koji su mi hiper favoriti, također Catrice, Debora i to je to. Uglavnom prvo ćemo da uradimo ove high end. Da, to sam zaboravila da kažem, ovaj, volim ovako da držim, ja, to je moja neka preferenca. Imala sam ranije jako puno ovih akrilik posuda, jedno sam to tako podelila redom, baš sam imala jako puno. Ne znam zašto, ali stvarili su mi jako, nekako zauzima mjesta, onda ne znam gdje stavim, nemam pojma. Mada mislim da je ipak ovo najpametnije rješenje, ali svakako volim sve ruževe da okrenem, ako ikako mogu da ih okrenem ovako na opačke, pogotovo ove koji nemaju nikakvo pakovanje da ih prepoznaš i da možeš da vidiš koje su nijanse, to je nekako meni, ono, ja volim. Znači, gdje god mogu da ih okrenem, ja ih obrnem. Čak sam ovdje i na ovima
pisala gore nijanse, zato što ono, da se bolje snađem.